Dobrodošli na kanal Stanini recepti. Ja sam Stana i danas pravim kolač medeno srce. Kolač je postan, što znači da može da se jede i u vreme posta. Pa krećem prvo od brašna. 300 grama brašna mi je potrebno. Onda jedan prašak za pecivo. 25 grama cimeta, to ću promešati, pa ću tu dodati 3 kašike šećera, 2 kašike meda, 100 ml ulja, ili to je nekih 13 kašika ulja. I ovdje imam domaći džem od kajsije, 300 grama džema. Ili to je nekih 7 kašika otprilike. To ću sve da promešam i dodat ću vodu. Ja sam ovdje odvojila 300 ml mineralne vode, a može da se koristi i obična voda. Malo lepše i rastresitiji je kolač kada se pravi sa mineralnom vodom. Dodat ću otprilike pola. Smesa izgleda ovako. Sad ću staviti u pleh. Pleh je 33 sa 23 cm. Stavila sam ovdje papir za pečenje i otprilike stavljam polovinu smese. On tako izgleda. Ja ga sad stavljam na pečenje na 200 stepeni jedno 15 minuta, pa idemo dalje. Evo, kolač se pekao nekih 6 minuta na 200 stepeni. Sada sam uzela ovdje 300 grama domaćeg džema od kajsije ili 7 kašika i ovdje imam 2 kašike vode. To ću pomešati i premazat ću preko kolača. Sada ću staviti ostatak fila i vraćamo na pečenje. Sad vraćamo opet na pečenje na 200 stepeni, pa vidjet ćemo koliko minuta, reći ću. Evo, kolač je ispečen. Pekao se 15 minuta na 200 stepeni i ja ću sada da pripremim glazuru dok se on malčice prohladi. Za glazurom je potrebno 150 grama čokolade za kuvanje, 6 kašika ulja i 6 kašika vode. To je glazura. Sada ću to staviti preko kolača. Sad to treba da se dobro ohladi i onda sečemo. Evo, kolač je gotov, ja sam ga isekla. Dekorisala sam sa belom čokoladom. On je sočan. Tako izgleda na presjeku.
to je bilo to u ovom druženju, pa mi se vidimo uskoro.